Tata! Tata, šta ti je to na glavi bila? Ništa, sine, kačka je ti, ja nam kupio na vašeru, jel dobar, pa, a? Pa, ja, pa vidim ja, bila mene nešto žulja, ja budale, ja ljudi stavio, moji, ja jeste vidjeli šta mi je tata uradio? Dobrodošli svi u novi video, odmah na samom početku, lajkujte ukoliko želite da se još igramo tate i sina, razumiješ? Sve u svemu, kao što i sami znate, ja imam zadatak da se ubijem, znači dok sine, nemoj, on mene spašava od tog, razumiješ? Fino, e, slušaj tate, ja moram nešto ovamo da idem, halo? Aj, gdje ćeš? Nemoj me pratit, molim te, zamolim moram te da te me pratim, ne pratiš, da vidim ti, jao. Gdje ideš i šta radiš? Jao, impi. E, gdje ja ti nešto pokažem? Stani, nemoj ja se porku. Ja našao neke baterije izgleda. Baterije, osta baterije, halo. Nemoj ba, oj, pit budali, vid budali. Slušaj me ovako. Oj, šta mi ovo uradi, bila, jes normalno? Baterije, dođe vam, ulazi u mašinu. Što ulazi mašin? U mašinu za pranje suđa, hajde. Da se malo okupam, jel? Ne, ulaz ne bilo da se okupaš, smrdiš ko konj. Ček, marš majmune, jedan, tako me vrizjaš, jel to mi je hvala, aj pali. 3, 2, 1, peri se, idemo, mošti to, sam se peri. Halo, nije dobro impadine, nije dobro, brate moj, smutim se, ništa ne vidim, burazer, ljudi moj. Oj, ode poplava. Dobro je, nije to red. Nije to red, e, pust me malo da si igram, da vidim šta ovdje sve ima, da vidimo šta ima u frižderčiću. Ne znam, Šone, nešto nije u redu, nemam svog usisivača. Kako nemaš, možda moraš da pronađeš. Pa nema ljudi da, moj. Inače bude kod mene. Joj ljudi moji, braćo, Impe, baci tu krušku, šta je to već, halo? Baci tu krušku, Impadine. Stani. Šta je sad? Oj! Ne, pa debolam, pusti me, pa ti si majmur. Pa nisam to htio. Pa dobro je, pa ti iz mene otru. I da bog da se usru. Nisam htio baš da usru. Tu da bog da se usru. E, Šone, sad vidi ovo, Šone, vidiš. Koji, Šone, koji? Gledaj, da pokažem, va. Šta radiš budaletno, ljudi moji, ovaj tata je danas pobudalio, lajkujte video, znači braćo moja, sad ili nikad, znači sad ili nikad morate da lajkujte video. E, Jess, e vidim do nekog cuki, opa, piti mangoš, piti, Impe, umorio mi se cuko, neće izgleda više brzo da ide, Impe. Šone! E, brate moj. Dođi da te pokosim. Nemoj, molim te, halo. Dođi da te pokosim, nemoj, tata. Nemoj, ba, e, nemoj, dođi ajde, da te ajde, pokosim, ajde. Jo, ne može ovaj da pruđe. O ne. Izgleda da je cuko previše, ej, jao, pa ja mogu da skačem s tim. Nemoj da skačeš, o, halo. O, Impe. Pust cuko izlazi. Čekaj, da vidim nešto. Ajde, opa. Šta ćeš vidjeti? O? Šta ćeš da vidiš? Opa, halo. Opa, ček, ođi da siđim, ajmo, o, o, Impe. Ja sam spolomio, Impadne. Uzi da ti pokaže tata nešto, dođi. Šta će, vid cuki, šta zna, vid što pliva, vid što kakav delfin, ljud moj, sad ću da se ugušim. Sad ću da se ugušim, gdje si Impadne. Nemoj da se ugušiš, vidi ovo, sine! Eee, vidi ga, tata, otkud to, gdje baci vam, mislim, nemoj bacat. Halo, a, Impe ima minuti još prije nego što mama dođe. Vidi što plivam, gledaj, hajdi ti uzmi ovo, halo. Nemoj, molim te, šut, moram ront. Moram ront, šut. Dođi, sine. Šut, molim te, Bože, da se ugušim. Imam problem, ne smiješ se ugušit. Ne, šut, molim te, šut. 40 sekundi imam, 40 sekundi. Ne možeš. Ljudi moji, znam da vam je sve plavo kao i meni, ali šta je tu? To je to. Ne, dobro, nije dobro. Ne se ugušit. Nije dobro. Ne se ugušit. A daj, pješ. A nije fair, brate moj, malo mi je falo. Ne može se ti ugušit. Malo mi je falo. Kako sada izađemo, halo? Dođi pojedemo, e tako. Pa što me bala maltretiraš, čovječe, gdje me pusti, molim te. Gdje si, sine? Joj, ne znam, pliva, čovječe. Evo ga, sine! Oj, ne znam, pliva, brate moj, halo, tata! E, jesi smotan, imaš još 10 sekundi! Tata, gotovo, ne, preživio sam. To ne valja, ljudi moji. Što Nadin brat je preživio, znači izgleda da me Impadin brat spasio. Da bog da se on ustro, evo ga, izašao sam. Halo, evo kod, eto, izgubio. Mama došla, šuti, eno mame. Gdje je mama? Tata, halo, slušaj me, novi dan je, znači novi dan je, mama je ponovo otišla, znači, slušaj, gdje sad, pusti me malo da više uživam, razumiješ? Eto, uživaj. Znači, pusti me da uživam, majmune, jedan, ljudi moji, upravo sam dobio jednu ideju, samo šute, ne govorite mu ništa. Šta si ti dobio? Šut sam da vidim nešto, šta radiš to? Ništa, pokušavam ući u frižde. Op. Šta je ovo što nadne? Opa! Ne diraj me, Impe, molim te, ne diraj me, šta je, majmune? Ne znam. Opa, malo da jedemo ovo, to je to. Nemoj da jedeš, alo. To je to, mora malo, ba, mora malo, čisto reda radi, to je to, Impadne, već sam se otrovo, znači već mi polako, health se smanjuje. Opa. Oj,
Vidi ovo što sam se slomio, Šone. Dobro, sad ćemo ovo, ljudi moji, da razumijete me šta da uradimo, razumiješ, pa palimo, tako. Tako, gdje si im padne? Tako pališ konjino jedan. Ma ništa, ne palim majmune jedan, sam da uzmem, sam da uzmem, šta mogu odavde da pojedim, ajde uzit ćemo ovo. Pa nemoj to rad. Nećeš pojest, a? Da bog da se usro dva put, izvinite ljudi, ali šta je tu, šta je majmune? Vidi, imam neki led jedem. O, impet, uđi vam na špored, brate moj. Bježi odatle. Oj, slone jedan, majmunski. Šut, moram se raslati, impet, hran me, umrijeć. Jedi konjino slonska. Ne, gotovo, ja zapalim. Ne! Šta je ovo? Oj, šta je impe, šta je burazir? Ajmo, nas ugasti, Šone! Ajde, dođamo! Otvori ova vrata, otvori! Nemoj, dobro je, dobro je. Jesi ugasio? Aj, goriš, Šone! Oj, umrijeću! Aj! Ne! Eto, ja umro. Ej, umro si ti! Ubio si me! Konju jedan! Ljudi moji, to! Ubio sam svog tatu, žao mi je, ali tako je kako je. Znači, padine, end it of finito. Ja mislim da nikad, znači, kraći dan nije bio, razumiješ me? Mislim, barem u mom slučaju. Jesi, sine! Jo, halo! Šta ti je to? Šta ti je to na glavi? Šut ništa, mršo odavde. Pa nemoj šuti, nemoj šuti majmune, onaj jedan majmunski, daj vamo. Ne, ostav, daj mi to. Daj vamo, ne. Daj mi pištolj. Ne. Pištolj, od pištolj. Šta ti, evo ti pištolj. Daj pištolj. Majmune jedan, ne možeš pištolj uzeti, moj pištolj. Šut, ko ne može? Ja siguran, vidi da mogu. Daj vrat mi pištolj. Halo, Impe, ajmo puc. Daj mi pištolj, još da pucam. Pa evo igramo se, Impe, evo. Pa kada ćemo se igrat kada ja nemam pištolja? Jo, jesi, Impe, mislim, stvarno taj šešir legao ko budali šamar, znaš da ti znaš. Halo, pa šta radiš tu? Ubijam te, eto šta radim. E, bit ćeš za ovo, mene ubijaš, jel, pa ne možeš ti, ja sam tebe. Oj, ubit ćeš me stvarno, moram jest. Daj vam to, jes bacio pištolj? Da pogineš prije mene, jesam bacio. Neću to, jedi. Dobro, e sad je sve bolje, sad je sve kako treba, impadine. Aj, bješ ti impadne, dok te tata nije vidio, znači ne smijete tata nikako. Impe, jesi izašao napolje, reci mi, jesi. Možda, ne znam. Znači napolju, ljudi dok kaže, možda, znajte da je tamo. Ja jesam, sigurno sam. Da bog, da su soru nis napolju, gore sam spratio. Halo, našao sam svoj alkohol, sad ću se da popijem. Nemoj, molim te, Impe. Halo, eto me gore. Ne pij. O, jes dobro. Vi kretina. Povraćam. O, ti se usro izgledaš, šta je tu? Ne. Dobro je, jesam te branio. Jasi. Dobro je, super. Nisi, mrtav sam. Zelen sam, umirem, alkohol nije dobar za mene, Šone. Ne, jo, ja upao. Ne mogu da preskočimo da... O, ja ću da umrem, idemo skočiti. Ajde, ne možeš da skoči i govno. Opa! Nemoj, Impe, molim te, čuvaj se, sine! Šta čuvaj se, ja skoro mrtav. Nemoj, molim te, dođu vam, eto, to kralju. Vidi, sad si dobro. Ma sad si dobro, pa ništa se ne skralju. Lajkenzi, bitenzi, klipenzi, bratenzi. Da vidim, ej, Impe, slušaj. Dođu vam, tata, da ti pokaži nešto. Gledaj vamo. Op. Ja pojavim detaljnije jer ovo ne bi baš trebalo. Halo? Izlazi odatle! Drži! Daj vam to. Pusti me! Daj vam to. Halo? Pusti me! Halo? Da me diraš! Dođi vam, ma ne diram te, bolan. Upali ovu mašinu. Ajde, uđi unutra, uđi da vidiš baš. Pa ajde uđi, joj ti smotan. Ti znaj smotanija beba, ja te kažem. Ajde uđi sad. Stani. Joj, ljudi moji. Fit kretina, pa zatvori ovu, ajde. Ajde. Eh, tako? Aj sine malo da se ispereš, znači red i jes bio, braćo moj, opa, Impe, kako ide? Gušće, nemoj se gušće, nemoj se gušće, halo. Imam još 50% ovaj kisika. Izlazi napravo, oj, Impe, poplavu smo napravili, ubit će nas mama. Ja nisam, usta, tu, dobro je. Hajde mama, kad će doć, izlazi odatle, Impe! Ne, daj mi meso, to mi meso dode. Ma nemoj me, šuti, nećeš poginit ba. Kako neću, ne valja meso. Eto, valjda je sad tu kako treba, šta je ovo, otkud ja znam je li ovo voće ili povrće? Opet ja ginem, nije dobro. Nećeš ginut, to. Je sad bolje? E sad dobro. Joj ljudi moji, ja sam najbolji tata. Ne, idi molim te, ide, hoću da pijem vodu. Gdje ću? Aha, voda, dobro je, dok je voda, hvala ti.
Hvala sine, nemoj molim te jesti ovdje za zamci. Izlaze ratle, izlaze. Izlaze, marš mi iz kuće. Marš mi iz kuće, Sašicu. Marš! Ja, dobro, šta sad? One minute. Impe. Nisam ja tu, što ne, me da Bog da se usuro. Pa iskočio, jel? O, ja ću da umrim, ja ću, gotov sam, Impe. Umirim. Umireš. Umirim, umirim. Kako ti treba. Molim, ne, gotovo. Kako ti treba. Ende, dobro, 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 nisam. Ja, što nisam. Otvori, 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 moram, brzo, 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 brzo. Sam te ja bio u onoj kanti za smeće. Jesi li bogati bio? Pa ja još ja kontam kad si stigao da iskočiš majmune, jedan majmunski. Gdje sad, Impe? Pojma gdje sam. Slušaj, ja bi te zamolio, ako možemo, kako da se dogovorimo, brate moj. Možemo. Dođi vamo. Slušaj, ja ću tebi dam bombonu, mislim u ovom slučaju jabuku. A bolite vriga. Jel boga, tad priča. Ne ulazi unutra, ne ulazi, nema ništa u kući. Nema u kući ništa, halo. Gdje si onda, Imp? Evo me, aaa, poginut ću. Gdje si? Neću poginut, mama, aaa, striže mama. Gdje si? Evo me, evo me. Dobro je, dobro, ja te nahranim i to je to. Pa ljudi moji, you win, tačnije ja sam pobjedio, razumiješ, sve u svemu, šta da vam kažem, master sam, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, like, share, subscribe, posjetite vrata Impeta i to je to, veliki, veliki pozdrav, da vidimo se, čujemo uskoro, boj!